Te davne 1978. pčele su se najele zrelog glogovog ploda i pijane se podavile u jezeru. Tad sam ih sa majkom sakupljao i sahranjivao u suvom pesku. Ne želim više da se sećam na te obale. Sa prozora se prisjećam tog dana i osluškujem mraz kako zarobljava ovaj grad. Palim cigaru i tresem pepeo u teglu sa peskom sa te obale. Nekako ona se uvek vraća u mene. Kada ti ptica postavi pitanje, šta je to ljubav? Svejedno je da li je Bog ušao u pticu ili đavo sakuplja smešne odgovore kojim ćete ucenjivati pre nego što zatvoriš oči na pustom jastuku. Svejedno je kad ne znaš odgovor. Svejedno je kada se okreneš, a oko tebe su cigla koja nikad neće postati kuća, prazan papir koji nikada neće postati pesma, nečija šminka koja nikad neće ukrasti lice baš one koja je odložila venčanje za neko bolje vreme. Kada ti ptica postavi takvo pitanje, ne ostaje ništa drugo nego da je nahraniš sopstvenim ludilom, pa da te više nikad ne pita takve gluposti. Te neke davne 1984. neko me je greškom nazvao Adrien. Možda sam pogrešio što se nisam okrenuo. Možda nisam video baš ono što mi najviše sad nedostaje. Možda bih samo zalajao i bio srećan da me po gradu vucara nekakva žena beskrajno zaljubljena u prevera. Možda bih sad imao 200 lepih psećih godina i znao odgovore na sva pitanja. Kada ti pas koga su besomučno tukli postavi pitanje, šta je to ljubav? Svejedno je da li je Bog ušao psa. Svejedno je koliko je mačaka podavio ili koliko je puta zapišao saksiju iz koje su godinama nicale samo ruke prošlosti i vapile za vodom i suncem. Svejedno je kad ne znaš odgovor. Ostane ti samo da ga nahraniš sopstvenim ludilom i pustiš ga da grize vazduh, da grize sopstveni rep i retke zaljubljenike u ovu noć. Pustiš ga da ovo besnilo iz moje sobe ode sa njim za nekom kujom. Nijedno besnilo nikad nije umrlo samo. 2017. se jednostavno ugasila sveća sama od sebe. Još jedno lukavstvo prirode je u večnoj potrebi. Uvek postoji šansa da se mornari nikada ne vrate, da se rudari nikad ne vrate, da se piloti nikad ne vrate. Uvek postoji šansa da se nestali pronađu, samo nikada ne postoji šansa da odgovorim kada me tišina upita šta je ljubav. Svejedno je da li je Bog ušao u tišinu ili ona prosto naučila da priča slušajući moju samoću. Svejedno je kada sam kao hrabri vojnik pobedio strah i naučio da sletim. Svejedno je kada uporno ležem zagrljen s njom i tešimo jedno drugoga da ne znamo odgovore. Ne ostaje mi ništa drugo nego da tišinu nahranim svojim disanjem koje miriše na besnilo. Ne ostaje mi ništa drugo nego svojoj tišini da dam ime i da 2018. dočekam sa pričom o nekoj, recimo Doroti, kako me pita, šta je to ljubav?